Pozdrav ljudi, očekuje nas revanš meč između Partizana i Šerifa. Lepa prilika za Partizan da prođe u osminu finala i da tako na neki način spase sezonu i da kažemo odbrani čas srpskog futbala u Evropi. Koliko ste novi, kanal Futbol Star priča o domaćem futbolu, jedan subscribe ukoliko želite ovo da pratite. Vi koji ste već dugo tu, ajmo jedan like, upalite zvonce. Kao što vidite po naslovu videa, ne znam šta pametno da kažem, još uvijek nismo imali konferenciju za medije, nešto smo mogli da načujemo. Nemamo šta puno da pričamo, ali postoje ipak stvari koje treba da se istaknu. Prvo, da li je Partizan favorit? Neverovatno mi je da sam dobio zaista jedno 7-8 pitanja. Da li Partizan može da prođe? Pa, ako je Partizan u gostima bio, pa nećemo da kažemo mnogo bolja ekipa, ali konkretnija. Ako je držao sa igračem manje jedan Šerif na distanciji, ako Šerif sem nekoliko ubačenih lopti u 16-terac nije uspio da stvori neku zbiljniju priliku, jasno je da bi na svom stadionu 11-11 trebao da bude, pa čak možda i apsolutni favorit. Ok, svi smo se malo pribojavali Šerifa, znamo da su skoro dobili Real Madrid, ali to izgleda skoro je ipak daleko, jer ova ekipa po meni ni po čemu ne pokazuje da je opasna. Ok, moramo se malo spustiti na zemlju, ipak reći da to je ekipa koja jeste smanjila mnogo budžet u odnosu na neke prethodne sezone, ali i dalje ima neke igrače koji pokazali su ju prvom meču mogu da naprave određeni problem. Da li nisu imali loše veče, da li jednostavno to više nije ta ekipa, da li zbog tih problema blizu su Ukrajine, da li to možda pravi problem u njihovim glavama, ali sve u svemu kad se sve zbroji, ono što smo mogli da vidimo jeste da je Šerif jedna okej ekipa koju bi Partizan trebao da dobije na svom terenu. Ako mene pitate da li je Partizan favorit, jeste. Apsolutni je favorit. Ja sam čak i juči prvog meča rekao da očekujem pobedu 2-1 Partizana. Bilo je 1-0. Donekle može se reći da sam eto pogodio, mada sam bio malo više subjektivan, jeli ne možemo tek tako lako očekivati da će naši predstavnici dobijati u gostima, ali eto Partizan je bio dobar, konkretan, bio je pre svega staložen, sa dosta discipline i eto čak i kada je ostao sa igrače manje, znamo da je Vujočić dobio crveni karton, potpuno zasluženo i da neće igrati u ovom meču. Možemo reći da je Partizan odigrao jednu Murinjovsku utakmicu. Neki od vas su mi to tako napisali, pa može se tako reći. Ok, nije to bilo baš tako taktički zrelo i potkovano, ali sasvim dovoljno da se dobije jedan Šerif. Sada, nedelju dana, stariji Partizan odigrao je meč u Superligi protiv Spartaka u gostima. Jedan dosta težak meč. Spartak imao 1-1, postigli su izjednačujući gol na početku drugog poluvremena, čak može se reći namučili dobro Partizan, ali možda pre svega oni pokazali da su ipak ekipa koja zaslužuje da opstane u ligi, dok je Partizan sigurno imao i blagu rezervu u toj utakmici čekajući revanš meč protiv Šerifa. Tako da ono što je dobro da Partizan imao dobru proveru, ponekad nije dobro da imaš težak meč, ali s druge strane i jeste zato što se kvalitetno pripremiš za narednu utakmicu. Neki igrači su odmorili jer je Petrić napravio i neke izmene, tako da se može uzeti da je to sve bilo dobro. Pobedio si dobrog rivala, niko se nije povredio ako se ne varam, spreman si za ovaj meč. S druge strane, Šerif nije odigrao ni jednu utakmicu. Ja mislim da oni tek trećeg igraju kup, tako da oni trenutno nemaju ligu i nisu u tom nekom procesu igračkom u kakvom je Partizan, pa i to je još jedan od argumenata da je Partizan zaista ozbiljan favorit. Ako ćemo da pričamo ono šta je Partizan dobio u ovih nedelju dana, pošto znamo da je loše počeo drugi deo šampionata, sad možemo da kažemo dve vezane pobede, možemo da kažemo da Svetozar Marković igra odlično, evo pisalo se dosta i o njegovoj odličnoj partiji u toj prvoj utakmici, da, svakako se može reći da je Sveta zaista sjajan igrač. Ako pratite malo duže moj kanal, ja sam čak rekao da bi možda uz malo sreće i dobrog rada on mogao da završi u našoj reprezentaciji, jer meni se on kao igrač izuzetno dopada i ukoliko se vrati na te stare staze, a znamo da je u Olimpijakosu izgubio nekoliko jako bitnih godina, da bi mogao da se vrati na te neke stare staze, jer ne zaboravimo u konkurenciji Milenkovića, on je bio talentovaniji štoper.
A vidimo sada koliko je Milenković otišao iznad njega. Ok, mala je razlika u godinama, ali to je otprilike ta neka generacija. Druga stvar koju je Partizan dobio opet štoper, to je mladi Ilić koji ima 19 godina, odigrao je prve minute u Evropi, onda je zaigrao i protiv Spartaka, protiv Spartaka igra u veznom redu, ako se ne varam, što možda pokazuje jedan zanimljiv kvalitet, jer kada štoper može da igra u zadnjoj liniji, odnosno u veznom redu, to znači da ima pas, da ima kretnju, što je jako dobro, jer imaš nekog sposobnog igrača. To su dve stvari koje je Partizan dobio. Ono što je isto jako bitno istaći da napad sve bolje i bolje radi. Ricardo, šta reći, posle gola u Evropi, dva gola je postigao i u ligi. Imamo sjajnog Meniga koji se polako vraća, koji bi možda mogao da bude onaj Menig iz prethodnih godina. Ukoliko zaokružimo priču kvalitetnog i širokog veznog reda, možemo da kažemo da je Petrić nakon dva loša meča, kroz dva dobra, polako vratio ekipu. Kao što ste čuli, nisam mnogo pričao o Evropi, ali zaista verujem da Partizan na svom stadionu može da dobije ekipu Šerifa. Ja ovoga puta neću prognozirati rezultat, jer mislim da je negde 2-0, 2-1 opet možda neka prognoza opet za Partizan bi bila ok, ali u svakom slučaju verujem u prolazak. Da će to biti sa pobedom, sa nerešenim, nije više ni toliko bitno. Ono što bi voleo jeste da nemamo neku dramu, da ne gledamo produžetke, ne daj Bože penale, nego da Partizan u 90 minuta maksimalno od samog starta napadne ekipu Šerifa, postigne što je više moguće golova u prvom poluvremenu i onda kasnije polako privede utakmicu kraju. Vi vaše mišljenje ostavite u komentaru, pa se vidimo nakon utakmice kada ćemo analizirati, nadam se, prolazak Partizana u osminu finala Liga konferencija. Pozdrav ljudi!